Ljiljana Živković, baka je i staratelj trojici dečaka o kojima brine od trenutka kada su ih roditelji napustili. Nije lako obezbediti im sve što im je potrebno za bezbrižno detinjstvo, te svaki vid pomoći dobro dođe. Ja se staram o to sa svim srcem, zato što sam ja izgubila ćerku kad je imala 19 godina. I oni su mi vratili veru u život. Povratili su mi u život. Oni su mi dali snagu da sve, sav taj bol za izgubljenom ćerkom da prebolim. I oni su mi dali snagu i volju za životom. Zahvalna sam svim humanim ljudima u Pirotu, našem gradonačelniku, svima koji su nam pomogli, svim medijima koji su se uključili da to objave, da se ta čuje, a i dalje nam je potrebna pomoć. 12-godišnjoj Eleni Ljiljana Pančić je i baka i staratelj. Porodica Pančić je korisnik materijalne pomoći Centra za socijalni rad. Od novca lokalne samouprave pokušaće malo Eleni da kupi kompjuter. Međutim, kaže da ne može sve da se nadomesti novcem. Elena je moj život. Moj život, moja duša koja mi je dala volju da se trudim, da živim, da se borim. Ponovo sam se rodila sa njom. Učimo, vesela je. Tako da nikad jest ima malo moj ispad kad mi dođe što da sam ja u tu igru sad, tu treba roditelji, ne baka od 55 godina da bude sa njom. Najteže mi je kad odem na roditeljstvo. Sve su tu majke, samo sam ja baka. Punih 12 godina gradska uprava Pirot izdvaja značajna sredstva za pomoć deci bez roditeljskog staranja. Meni je zadovoljstvo da svi mi imamo tu privilegiju da živimo u ovakvoj lokalnoj samoupravi koja je pre svega veoma spremna da pomogne ugroženim kategorijama između ostalog i da zajedno svi one teškoće koje imamo u radu, u funkcionisanju, a vi uopšte u podizanju dece čiji ste staratelji, prebrodimo mnogo lakše, mnogo bezbolnije. Gradonačelnik Vasić je ovom prilikom rekao da će i nadalje lokalna samouprava biti na usluzi svima kojima je pomoć potrebna. Ovaj način pomoći smo ustanovili 2010. godine, kao što ste već čuli, 12. put za redom, pre svega pred najradosniji hrišćanski praznik Vaskrs, iako dozvoljavamo, naravno, pravo da ljudi i ne slave taj praznik ili slave neki drugi, ali pošto je to ipak najčešći i najradosniji praznik, čini mi se da je dobro vreme da se daruje i na osnovu lokalnog plana akcije za decu, na osnovu budžeta koji su izglasali odbornici, mi smo predvideli novac za ove jednokratne pomoći. Ove godine će 21 dete dobiti tu pomoć. Imamo ovde staroce koji se brinu i o većem broju dece, imamo staroce koji se brinu o troje dece, o dvoje dece i više njih koji se brine o jednom detetu. I još jednom molim decu da poštuju i školu i staroce i da se oslone na institucije, da ne misle da su, ako su bez roditelja, napušteni od svih institucija i da izrastaju u, da tako kažem, dobre i primjerne ljude, a snaći će se i naći će svoje mesto u životu ako dobro rastu, uče školu i naravno tu su i lokalna samouprava i druge institucije da im pomogu. Lokalna samouprava ovoj deci je prošle godine obezbedila tablet računare kako bi lakše mogli da u vreme epidemije prate online nastavu.